Naša misija uopšte je edukacija žena i humanitarni rad, očuvanje porodice, očuvanje te tradicije i ljubavi u porodici i čuvanje svega onog lepog što žena treba da nosi u sebi i da širi tu lepu, pozitivnu energiju oko sebe. Sve ono lepo što čuvamo u kući, mi želimo to i da pokažemo, da podelimo sa mladim ljudima, da neko ide iza nas i da prosto vidi šta mi to radimo i šta mi to volimo. A naravno tu je i naš kuvar. Poslednje 3 godine mi smo u duhu nahranite svakog gosta koji dođe u Rašku, jel? Odavde niko ne sme da ode gladan. To je znači bio moto i prosto rečeno da sakupimo porodicu oko stola. Znači, ovo je jedan vrlo specifičan kuvar. Prvo je dvojezični, što bi značilo da mogu da ga čitaju i u drugim zemljama, a drugo, svih 99 članica je učestvovalo u pisanju ove naše publikacije. A mi smo se potrudile da, bez obzira što smo mi pisale, obuhvatimo i trpezu monaha, odnosno naša 2 manastira, Končula i Graca, i kao i zajednica koja žive u ovom gradu, a to su Romi i Goranci.